Grad Pirot i Fondacija Refarma potpisali su ugovor o saradnji na projektu obnova i rekonstrukcija škole u Visočkoj Ržani. Arhitekte su predstavili idejno rešenje ovog projekta, a ideja je da od 1. septembra ponovo počne sa radom vrtić i škola u ovom selu. Fondacija je osnovana sa ciljem da okupi sve dobre ljude, velikoga srca koji će svako na svoj način, kroz lični ili društveni doprinos, javni ili anonimni, ostaviti trag u večnosti i pratiti put promene koje je njegov doprinos učinio. Refarma je glas Stare planine, koji traži da se život vrati, i to u onom iskonskom obliku gde čovek živi u ljubavi sa prirodom. Naša želja je da motivišemo mlade, naročito bračne parove, da dođu, zasnuju porodicu i da ostanu i da žive i rade na planini. Zato izuzetno bitni smatramo otvaranje škole kao neophodnog preduslova svakodnevnog života. Škola će omogućiti elementarno obrazovanje dece starosedeoca, budućih i sadašnjih zaposlenih na farmi i u hotelu, kao i svi zainteresovanih ljudi za rad na planini. Poslednji put škola je đaka imala 1994. godine. Danas potpisujemo ugovor o realizaciji projekta gde se definišu zadaci ugovornih, obaveze ugovornih strana. Ja se nadam da ćemo zaista u septembru imati jedan izgrađen lep objekat koji će odgovarati, biti priveden nameni i odgovarati za uspostavljanje vaspitanja i obrazovanja. Nadam se da će Visočka Ržana ponovo da bude centar. Upravo mi je direktor rekao da postoji od 1898. godine ta škola i da je radila do 1994. godine. Da je bilo prvo uspostavljeno muško odeljenje i da smo imali i do 500 đaka. Svim učesnicima ovog događaja i projekta zahvalio se i gradonačelnik Vladan Vasić. Ja sam često imao priliku u raznim društvima i forumima da kažem da nam je Stara planina uspavana lepotica, ali vidim da se ona polako budi, i to na najlepši mogući način uz pomoć dečijih glasova. I vama hvala što ste prepoznali Staru planinu, a niste izborni Piroćanci, i rešili da se ovde preselite, ne samo da se preselite, nego da ovde i živite. I ono što mi je Nikola jednom rekao, ne ulažemo samo svoj novac, ulažemo svoje živote. I svaka čast na tome. Prilikom prezentacije, budući prvi đaci renovirane škole otpevali su i pesmicu o školi.